da uvežbamo himnu naše grupe. Možeš početi s premislom. Klar, neka se prvo oko mene svi okupe. Ne gore se šeljo. Blagomiki. Dobro, dobro. A sada desnu ruku pruži napred. Jel ovako? Vidi, moram. Tako je. Pruži napred. Onda levu na nos stavi. Jel ovako? Dobro. Pajo, pajo, vidi me, pajo, pajo. Desnu nogu brzo digri. Podigao sam je. Paje onda sami. Pajo. Nekako je od njih sve počelo, Miki, Paja, Šilja, Pluton, prvi junaci crtanih filmova, a njih će večeras u okviru manifestacije Ulica nasmijenih lica oživeti teatar na Savi. Glumica Ana Pavlović će nam reći, pa otkud ideja da se ovi stari crtani junaci ožive? Ideja je potekla još davnih godina kada su oni bili zaista aktuelni. Naše generacije su to gledali kao mali i tada je i evo ga i Paja, hvala Pajo, tada je i nastala ta ideja da se ožive i na pozorišnim daskama, da se približe prosto mališanima, da se kroz igru, pesmu klinci nauče nečemu lepom, dobrom, kao i u svakom crtanom filmu i u svakoj bajici, dobro na kraju pobeđuje, ali ne bismo mogli bez naših mališana, naravno, to da ostvarimo, tako da još davnih 80-ih je nastala, svake godine se negde nadograđuje, dopunjuje i sada možemo da vidimo u ovom izdanju, najnovijem. Šta nam donosi večerašnja priča? Večeras se borimo naravno protiv Dabe i Vuka, koji su lenčuge, koji smišljaju kako da pokradu Mikija i njegovu družinu, da otmu izgubljeno blago. Tu će nam mališani pomoći da otkrijemo ko su lopovi, da pronađemo blago i naravno da nateramo negde Dabu i Vuka, da se poprave, da postanu dobri. Ono što deca vole, to je i kombinacija i muzike, zabave, naravno nešto će i večeras se naučiti, a ono što je posebno zanimljivo, to su oni baš originalni kostimi Disneyevih junaka. Tako je, dosta se vremena, truda i novca naravno uložilo u celu ovu predstavu da bi maske, to jest kostimi, izgledali što vernije, što verodostojnije, jer ako deca primete da to nije to, naravno neće poverovati ni u celu priču, tako da sve je to neophodno da bi bila dobra priča, da bi bila dobra predstava. Mi se trudimo uvek da još nešto ubacimo što je njima zanimljivo, to su ti songovi, jer deca vole muziku, vole da đuskaju i najviše vole da se slikaju sa svojim omiljenim junacima. Moram priznati, Miki i Paja su negde omiljeni, najomiljeniji, ali ja pošto igram Dabu, nećete verovati, i Daba je nekim, pogotovo dečacima, omiljen. Tako da, to im je najlepši deo posle kada se slikaju, kada mogu da dotaknu te svoje junake i da se uvere da su oni zaista pravi, Miki, Maus, Paja, Šilja ili ko već. Teatar na Savi je čest gost Aranđelovca. Da, mi smo ovde često i uvek se rado odazovemo svakom pozivu, zato što ovde su deca prosto navikla na predstave, tako da kažemo, imaju tu pozorišnu kulturu, vole dobru predstavu i vole da učestvuju. I zaista nam je uvek drago da se odazovemo. Kad god nas pozovete, tu smo. Društvo, slušajte. Reci, Miki. Mi smo potpuno zaboravili da nam donosi iz Disneylanda specijalnom pošiljkom stiže navigatorska mapa. Hoćemo da otkrijemo tačno mesto gde se nalazi potonuli brod sa Disneyevim filmovima. Plutone, odmah otrči u poštu i donesi nam mapu. A koliko je filmova bilo na brodu? Ma, to još niko.